Znači, rekli smo malo prije da postoje razne smetnje na EEG signalu i kao kod drugih signala te smetnje mogu da budu interne, a mogu da budu i eksterne. Interna smetnja je drugi biomedicinski signal, recimo taj signal treptaja. EKG također može da bude problem. Recimo, imaćemo situaciju kod novorođenih beba, nije formirana lobanja i kod njih, recimo, krvni sudovi prolaze u blizini elektroda i mogu da se uoče otkuci iz srca na EEG signalu. Električna mreža može da bude problem. Inače, pričali smo već jednom, mislim da je Luka to dobro rekao na predavanju, da je jako dobro ako želimo da filtramo šum, da šum poznajemo što bolje, to prošle sedmice koliko se sećam, i recimo jedna od situacija koju ćete primetiti da se vrlo često dešava, jeste da ja se izvinjam, jeste da vi merite te EEG signale. Znači, artefakti mogu imati do 10 puta veću amplitudu, to smo već videli, i trajanje im je otprilike koliko traje trepte, znači nekih pola sekunde. E sad, kako otkloniti EEG artefakte pod pretpostavkom da ste ih izmerili? Ima jako puno metoda koje možete da nađete u praksi za otklanjanje treptaja oka. I vidjet ćete, vrlo često se koristi skraćenica OA koja stoji ovde u naslovu. Mislim da sam na prethodnom slajdu definisala. OA bi trebalo ocular artifact, ako nisam, to možete da zapišete negde. Znači, okularni artifact je OA. Jedna od stvari je, pošto pretpostavljamo aditivni šum, moramo da ih oduzmemo. Međutim, poenta je sledeća. Sa kojom amplitudom oduzimamo? To moramo da znamo i zato se koristimo različitim metodama kao što su blind source separation, principal component analysis, independent component analysis, analiza glavnih komponenti, nezavisnih komponenti. Možemo da koristimo i nekakve filtre, međutim problem je što se obično taj okularni artefakt poklapa sa nekim nižim frekvencijama na signalu. Sad zavisi šta ciljamo kada želimo da merimo sam signal. E sad, jedna metoda koju ćete vi videti da je jako zanimljiva, jeste kreiranje matched filtra koje ćete raditi ne ove srede, hvala Pavle, nego one tamo, pošto ove srede 11. imamo praznik. Ono što smo rekli, što je šum poznati, njegova eliminacija je uspešnija i kad god postoji mogućnost, snimamo šum. Najčešće problem ume da bude razlika odabiranja i sinhronizacije sa mernim sistemom, jer ako jednim sistemom snimate signal, a drugim šum, onda imate dve frekvencije odabiranja, sve treba da ima, pa onda radite nekakav ili upsample ili downsample ili kombinaciju. Kod okularnih artefakta to je retko kad problem, zato što vi kad već imate kapu postavljenu, jel te, na glavu, nije nikakav problem da dodate dve elektrode koje će da oko očiju, koje mogu da mere ove artefakte. I vi ćete dobiti tamo, one srede, u failu remove EEG sledeću situaciju. Snimljene EEG signale i razrađen algoritam. Ja vam ga ovde objašnjavam, a vi ćete ga kasnije i koristiti. Formiramo kernel. Kernel je jezgro, to znate, čuli ste već. Ovde zovemo jezgrom nešto potpuno drugo, ne mislimo o procesoru. Znači, Fourierova transformacija EEG signala. Videli ste kakvi su EEG signali, široki pikovi relativno niskih frekvencija, koje bi trebalo da se nađu negde u okolini DC-a. I dobijemo takav FFT. Onda normalizujemo FFT na maksimalnu vrednost. Maksimalna vrednost će biti vrednost pika gde se nalazi EEG signal, je li tako? I onda će tu biti jedinica na FFT-u, dole će biti nula. Onda realizujemo filtar. Ovde piše samo da se FFT EEG signala računao gde je snimljen, u kojoj promenljivoj, ali to ćete već kada dođete do koda, imaćete ovu prezentaciju na raspolaganju, pa možete da pratite te međurezultate. Kako se realizuje filtar? 1 minus kernel. Zamislite sad da napravim niz jedinica koje imaju dužinu kao moje FFT i da sve što je bilo nula postane jedinica, je li tako? Sve što je jedinica postane nula. Šta ću onda da dobijem? Pa ako sam imala FFT sa pikom gde je EOG, sad ću dobijem potpuno obrnuto. Svuda je jedinica, imam bukvalno propadanje tu. Šta sam dobila? Pa nešto što liči
na noć filtar, ali je malo šireg opsega, je li tako, pošto ovdje pričamo o okularnim artefaktima, odnosno dobila sam bend stop filtar. Ali kakav? Bend stop filtar koji je napravljen od samog šuma i on se zove matched filter. Naravno, ovaj filter ne možemo da iskoristimo onu filter funkciju u MATLAB-u, je li tako, jer zato što nemamo one BI koeficijente, nemamo transformaciju filtra u Z domenu. Međutim, šta možemo da uradimo, a da je još zanimljivije? Možemo da nađemo FFT EEG signala, to je iz ove promenljive SIGF, je li tako, signal, pa frekvencijska karakteristika, da ih pomnožimo i da tražimo inverznu Fourierovu transformaciju. I ova metoda se zove matched filter i priznaćete vrlo interesantna, zato što ako ja poznajem šum, onda mogu bukvalno da napravim matchovan filter iz njega. I vrlo često se kaže da ova metoda omogućava da EEG spektar oduzmemo iz EEG spektra. Sad ovo oduzimanje ne radimo bukvalno kao sabiranje i oduzimanje, već radimo kao preko ovog kernela pravimo taj filter. Vrlo interesantna metoda koju ćete imati priliku da primijenite. E sad, kada smo već filtrirali različite šumove iz našeg EEG signala, radimo feature extraction ili ekstrakciju obeležja. Naravno, to se najčešće radi u cilju klasifikacije EEG signala, ali ako se setite uvodnog predavanja, mi vrlo često tu klasifikaciju ne moramo ni da radimo. Nekad nam je cilj naše obrade vizualizacija. Nekad je sasvim dovoljno da zbog te naše obrade, da kažem, da obradu signala završimo nekim statističkim proračunom ili nekakvim prikazom tih fičera. Znači, ne mora da znači da ćemo svaki put da koristimo klasifikaciju. Uzmite u obzir da oblast kojom se mi bavimo nije baš pogodna za primjenu mnogih klasifikatora, zato što da bi vama klasifikacija, ovo sad pričam studentima koje zanimaju neki drugi predmet i nije vam ovo važno za nas, da bismo mogli da primjenimo sa dobrom pouzdanošću, jel te, klasifikaciju na naše biosignale, moramo da imamo veliki broj realizacija, znači moramo taj machine learning algoritam mašinskog učenja da pothranimo velikim brojem realizacija i za to vam je najčešće potrebno ili veliko vreme ili čak nekad vam je nedostupno. Nemate prosto taj broj pacijenata koje biste, na primjer, klasifikovali, izmerili i onda morate da koristite neke druge metode. E sad, ekstrakcija obeležja EEG signala se vrši u vremenskom, frekvencijskom, u kombinovanom, o kom ćemo tek da pričamo, vremensko-frekvencijskom domenu. I kao što ste videli za onaj primjer C3 elektrode, gde ja pomeram desni deo tela, nešto se dešava u levoj regiji mozga, takođe interesantan prostorni domen. Jedna zanimljiva metoda koja može da vam posluži je Welchova procena spektra snage. Ne znam da li ste imali priliku nekada da je koristite. Uzima u obzir nekakav vremenski prozor u kom važi pretpostavka stacionarnosti. Šta radi Welch? Ukratko, popularna je za frekvencijsku analizu biomedicinskih signala, tek ćemo je raditi u drugom ciklusu. Ovdje samo spominjemo jer se vrlo često koristi u kombinaciji sa EEG signalom. Uzmemo segmente signala. Znači, bukvalno prvi segment signala, nekakav vremenski interval koji smo proglasili stacionarnim, onda pomeramo taj prozor na signalu postepeno dok ne dođemo do kraja signala, a to dođemo uvek do kraja, radimo sa digitalnim odbercima, digitalizovanim signalom, i onda za svaki taj segment koji smo pomerili računamo Fourierovu transformaciju. Na kraju sve Fourierove transformacije stavimo jednu ispod druge i usrednimo. Kako ih usrednjamo? Pa svi prvi odbirci saberemo ih, pa podelimo sa brojem Fourierovih transformacija, dobijemo prvi odbirak rezultujućeg spektra. Vrlo često imat ćemo priliku da vidimo i GNU Octave i MATLAB, naravno imaju ove funkcije. Vrlo često vidjet ćete da taj spektar nema na sebi one kratkotrajne promjene. I jedna vrlo interesantna stvar koju bismo u opštem slučaju mogli da nazovemo filtriranje spektra. Računanje spektra i filtriranje spektra na signalu. E sad, ono što je kod EEG-a komplikuje stvar, to je što mi merimo kortikalnu aktivnost koja je jako kompleksna. Hoćemo da nađemo oblast aktivacije u mozgu i frekvencije koje zavise od zadatka, aktivnosti i stanja u kojima se nalazi naš ispitanik. I onda ono što mi možemo da radimo, možemo
da prvo obradimo signal nove kratke epohe, da izračunamo PVL-će, da proverimo da li su u odgovarajućim opsezima, na odgovarajućim mestima, recimo ovde je opseg od 12 do 30 Hz, ali tako, na odgovarajućim mernim mestima desila neka promena i onda iz toga možemo da donosimo zaključak. Primer, zaboravite što je na slajdu, setite se samo od početka, C3 elektroda. Ja imam pokret tela i očekujem u motornoj regiji promenu. I očekujem na određenim frekvencijama tu promenu. Znači ja ciljam određenu ritmičnu aktivnost koja je određene frekvencije i posmatram šta se desi konkretno na toj elektrodi. E sad, šta je vaš konkretan zadatak za MAS 4 koji radimo 18. Znači to je jedna master teza sa Colorado State Univerziteta. Vi možete njoj da pristupite, davno je pravljena ta master teza i lepi su signali, sad mi ćemo još da vidimo da li je taj eksperiment, on je napravljen u najboljoj nameri, vrlo korektno snimljen, ali vidjet ćemo prosto da li je bilo uopšte moguće da takav eksperiment omogući da se dobiju rezultati koji su traženi sa samim ciljem studije. Šta su oni hteli? Oni su hteli da mere EEG snimke kod različitih osoba tokom različitih zadataka. Recimo, jedan zadatak je bio da sastavljaju pismo, drugi da vrše neka numerička preračunavanja, treći da se opuste i tako. Razni mentalni zadaci sa ciljem da vidimo da li oni mogu da se klasifikuju na odgovarajući način. Jedna kratka napomena koju mislim da nisam rekla, u određenim grupama biomedicinskih inženjera u svetu, eksperiment je reč koja se ne koristi, zato što oni kažu da nikada ne eksperimentišemo na ljudima, mi merimo signale na ljudima. Ali vidjet ćete vrlo često, recimo ja koliko znam iz moje saradnje sa psiholozima, oni nemaju nikakav problem da kažu da eksperimentišu. Prosto to je ustaljen termin, ali eto čisto da znate oko te terminologije ako vam ikad zatreba. Inače, koga bude zanimalo može da ode na ove linkove kasnije da proveri. Ovo je primer prvog zabeleženog EEG signala u svetu koji je izmerio Hans Berger 1924. godine i ono što možete da primetite koliko je zapravo, obzirom da možemo da pretpostavimo kakvu je opremu imao, koliko je dobar ovaj signal, nije šumovit i ono što vidite je alfa aktivnost na ovim i ovim segmentima signala i dole je referentni signal na 10 Hz, pa bukvalno možete da uporedite kakve su frekvencije jednog i drugog segmenta. E sad, šta je važno? Važno je da posmatramo funkcijske regije mozga. Zašto? Pa recimo, vi ćete analizirati signale koji su dobijeni za različite zadatke i morat ćete da razmišljate ako je relaksacija, znači ako je nekakva oni to zovu bazna linija, mislim, ovdje je namerno stavljeno čisto da vas ne zbuni sa onom baznom linijom koju smo filtrirali, jel tako, prošle sedmice, relaksacija, potom aritmetički zadatak, obratite pažnju, bezglasno množenje. Sećate se šta sam rekla za pričanje i merenje EEG signala tokom priče. Potom tu je zamišljena 3D rotacija geometrijske figure. Pa sad, ako kad god zamišljate kretanje, ima smisla recimo da se aktivira motorna regija C3, C4, sastavljanje pisma, opet bezglasno sastavljanje teksta i vizualizacija brojeva na tabli. Naravno, u mozgu se nalaze različite regije, od vas ne očekujem da ih znate na pamet. Očekujem da kada dobijete nekakve signale, da možete da primenite, da razumete, da primenite odgovarajuću literaturu, da uporedite vaš rezultat i da prokomentarišete. Još kasnije će biti reći o tome. Sad samo da vam opišem kako izgleda merenje. Postojalo je 7 subjekata i ovde možete da vidite koliko godina imao svaki subjekat, koji je njihov pol i koja je njihova dominantna ruka. Ono što takođe možete da vidite je broj sesija i bilo je jako komično zašto jedino ženska osoba je dolazila u 3 sesije ako smo već gledali signale koji su bili jako dobrog kvaliteta. Nismo pitali autora master rada, ali da znate, to je još jedna od onih stvari koje kao ljudi koji analiziraju signale i detektivi za podatke možete da vidite do takve diskrepancije. Zašto je korisno da se meri u sesijama? Šta znači sesija? Sesije se najčešće sprovode na različitim danima merenja. Recimo, neko dođe u ponedeljak pa dođe u sredu. I to je jako korisno da imate takve merenje zato što one mogu da vam ukažu na ponovljivost
vaše merenje i zaključak do kog ste došli u ponedeljak treba da bude isti kao i merenje i zaključak do kog ste došli u sredu. Ne bi trebalo da bude zavisno od sesije. I zato je poželjno nekada se primenjuje merenje u više sesija. Naravno, treba voditi računa kad je primenjivo merenje u sesijama. Naprimjer, ovdje bismo mogli da diskutujemo na temu da li ima smisla raditi u sesijama ako subjekat već iz sesije broj 1 zna šta je zadatak. Onda druga stvar, da li ima smisla raditi, analizirati prvu sesiju ako je nama poželjno da subjekat bolje poznaje zadatak. Onda svi ovi što su došli na drugu, eventualno treću sesiju, su zapravo mnogo iskusni u analizi zadatka. Onda se postavlja pitanje ako vaš pacijent u fazi oporavka ima neku terapiju, pa vama je sesija već, ne možete da je poredite sa, recimo izmerili ste ga pre ulaska u terapiju i tokom terapije. Pa to nisu dve iste vreme, to su vremenski različite tačke, je li tako? Znači treba obratiti pažnju o tome. EEG snimak je sniman u trajanju 10 sekundi. Znači svaki od ovih subjekata je radio svoj zadatak, 10 sekundi. I snimano je sa 6 kanala, znači nije korišćena kompletna kapa, snimane su C3, C4, O1, O2, B3, B4. Ono što odmah primećujete, leva i desna regija su uključene u oba, što znači da mi na osnovu naših rezultata, odnosno vaših rezultata koje dobijete na ovom zadatku, možete da komentarišete da li je bila više aktivirana leva ili desna moždana hemisfera. Druga stvar, obratite pažnju, to su regije centralna, orijentalna i parijentalna, occipitalna i parijentalna, pardon, ne postoji orijentalna regija u mozgu, možda samo na Balkanu i istočno. U svakom slučaju, snimani su u odnosu na A1, A2, znači sećate se onih elektroda koje se postavljaju na uši i onda je to bila referenca i postoje jedan EOG kanal, zato i možemo da radimo ono filtriranje sa EOG. Učestvenost odabirana je bila i više nego dovoljno, znači 250 Hz i signali su filtrirani, već ih dobijete kao takvi filtrom propusnikom od 0,1 do 100 Hz. Što vam u startu govori da vama je možda negde propušten ovde signal šum zapravo na 50 Hz. Svaki zadatak je subjekat ponavljao 5 puta u svakoj sesiji. I to se zove trial. Znači, ipak kompleksan eksperiment. Zamislite da ste vi ovo radili za diplomski i za master rad, ovo je puno merenja, iako djeluje da je ova tabla skromna, 7 ispitanika, ali recimo ovo i dalje nije dovoljan broj ispitanika za nekakav klasifikator, ali ako biste rekli 5 puta, koliko smo imali puta 5 zadataka, to je 25, je li tako? Puta 7, znači 25 puta 7 vi imate nekakvih realizacija, to već obećava da bi ova baza brzo mogla da se proširi za neku primjenu sa klasifikatorom. Podaci u fajlu su smešteni u egdata.mat. Mi smo pričali o ovim formatima i recimo nije poželjno da podaci budu smešteni u formate vlasničkih softvera, ali prosto oni su tako rešili da podele te podatke i prosto tada kada su oni delili, MATLAB bio jako popularan jezik i nisu ni postojale ove preporuke za otvorene podatke, otvorene formate kao što postoje dan danas, ima oko 22 megabajta i dobit ćete jedan PDF dokument u kome će biti odgovarajuće objašnjenja. Kada se podaci učitaju, dobija se struktura podataka, data i niz karaktera, sećate se, onaj header file koji smo imali iz Physionet, ovdje imate readme file, svaki snimak sadržan je u jednoj ćeliji strukture data. Ja verujem da se svi sad susrećete sa pojmom strukture i ćelija, pa ću ih ja malo kasnije objasniti, ukupno ima 325 ćelija. To je ono, 5 zadataka, 5 ponavljanja, broj sesija, broj ispitanika i dođe se do 325 ćelija u kojoj se nalazi 10 sekundi merenja sa onih kanala koje imate. Svaki snimak ima 4 elementa, znači pored tih EEG podataka postoji broj ponavljanja, redni broj ponavljanja, redni broj zadatka, broj subjekta. Pošto subjekte, sećate se, mi moramo da čuvamo njihovu privatnost, možemo da ih označavamo sa delovima. E sad, ja sam ovdje dala jedan primer kako ćete vi da analizirate te signale u zavisnosti u kojim opsezima dobijete. Beta, alfa talasi, teta i delta talasi, u kojim opsezima se nalaze i šta znače
šta zapravo znači ako je neko ima alfa aktivnost. Sada samo to da prođemo. Alfa aktivnost, recimo u opsegu od 7,5 do 12 Hz, relaksacija i meditacija sa zatvorenim očima, kreativnost i učenje mogu da se izraže, da budu izraženi. Kad očekujete onda alfa aktivnost? Bilo bi recimo očekivano ako neko sastavlja pismo, da nije baš nešto mnogo, doduše zavisi kome je pismo, piše, jel tako, ali da je u nekoj fazi relativno relaksacije. Pa onda kažemo beta talas je 12 do 30 Hz, negde imate i niži i više beta, znači ovaj beta opseg podeljen na niži i više. Kaže normal waking state of consciousness, znači normalno stanje svesti, kad ste pod koncentracijom, fokusom, jel tako, ako su vam uključena čula, pa negde bi bilo logično, na primer, to ćete, sad ovde će biti malo više posla u smislu da komentarišete kad uzmete ovu tabelu ispred sebe i kažete, moj ispitanik imao povećanu aktivnost, povećanu ritmiku, snagu na beta talasima tokom deljenja brojeva, oduzimanja deljenja, šta su već bili oni numerički zadaci, množenje. Znači, ovo je jako interesantno, to bih ja i očekivao. A sad ako kažete da je neko dok deli množi brojeve bio relaksiran, to nekako ne ide. Znači, vidi se da nije očekivan rezultat. I onda ćete vi shodno tome da komentarišete te vaše rezultate. Ovdje imate opsege koji su podeljeni na više i niže beta i kao što vidite u raznim literaturima ima nekih manjih odstupanja. Ja sam namerno dala sa različitih primjera, recimo ovdje alfa kaže od 7 do 13 Hz, ovdje kaže od 7,5 do 12 Hz, otprilike to su ti opsezi gde 10 Hz mora sigurno da bude obuhvaćeno, tako da ću ja svakako priznati i najboljšu u rešenjima za zadatke kada budete slali da se nalaze ovi opsezi. I ovdje vam je dat primjer. Ako subjekat se relaksira, šta treba da se desi ako izvršava neki zadatak? Recimo pri relaksiranju ne bismo očekivali razliku u hemisferama, dok kod verbalnih zadataka i matematičkih zadataka, i kao što vidite, ja vam ovdje dajem već hint šta da očekujete, pa se možete pozvati na ovu prezentaciju, jel tako, za verbalne zadatke occipitalna regija i za matematičke zadatke parietalna regija, i da morate da očekujete razliku među hemisferama, na primjer, za te zadatke. Pozvani ste kada budete pisali izveštaj da naravno i vi pronađete neku literaturu slobodno na internetu i da sami komentarišete te rezultate, i na kraju ćemo, kada svi predate vaše izveštaje zajednički, da zaključimo da li u terminu predavanja ili vežbi, da li je zapravo ovaj eksperiment bio uspešan. U samom kodu se nalazi jedna funkcija i ovdje će biti važno da objasnite taj kod i da vidimo vaše snalaženje sa nekakvim novim kodom. Ja vam mogu objasniti šta radi ta funkcija, jako interesantno, i sad ću to da pustim. Znači, kaže EEG to tones. EEG smo rekli da se kreće do 50 Hz. Mi možemo da čujemo signale koji su recimo od 20 do herca do 20 kHz, ali retko ko čuje baš 20 Hz i 50 Hz. I poenta je ovdje bila da vi možete da čujete EEG signal. Da bismo to uradili, mi njegov frekvencijski opseg preslikamo u opseg zvučnog signala. Ja sam ovdje izdvojila šta bi otprilike bio rezultat. Mislim da ćete čuti, da čujete samo zvuk EEG signala. E sad, obratite pažnju, znači ako već tumačite ovaj zvuk kao audio, nekakvu repliku, da imate neku pozadinu koja je konstantna, ili tako, ponovljiva. Postoji jedan deo koji je stacionaran, a onda imate nekakve ova pištenja, uglavnom, koje se javljaju pa nestanu. Ja ću sad da pustim, samo probam da pustim još jedan, pošto imam dva ovdje na računaru. Ovo je bio EEG Sound 1, a imam i... ovaj drugi.
Nadam se da ste uspeli koliko toliko da čujete EEG signal. E sad javlja se naravno pitanje za ove koji su učili biomedicinsko inženjerstvo, svi na nekim drugim predmetima imali još ove nekakve druge osnove. Sigurno ste pričali o tome da EMG signal se baš nalazi, signal sa mišića u tom zvučnom opsegu i da njega možete da slušate. I lekari vrlo često puste na zvučnik sam taj signal i oni znaju da prepoznaju da li su, recimo pogotovo kod iglenih elektroda, kada zabode iglicu u mišić, da vidi da li je na pravo mesto, da li se nalazi u mišiću i kako se čuje kada se izvršava kontrakcija. Postavlja se pitanje, ovo jeste vrlo jedna interesantna stvar i možete da nađete, samo vodite računa kada kucate na YouTube-u, ima gomila tih klipova koji izazivaju odgovarajuću aktivnost, a imate moždanu aktivnost koju bi trebalo da dovedu osobu recimo u stanje relaksacije, a ima klipova koji zapravo to vama nije potrebno, znači to nije to, ovo su klipovi koji gde vi možete da čujete sam signal. E sad, ono što ste čuli pod brojem 2 je bio baseline, a ono što ste čuli, to su baš ovi podaci koje ćete analizirati, pod brojem 1 je bio counting. Pa sad, ja nešto nisam čula neku veliku razliku između ove relaksacije, jel tako, bazne linije koje ovde koristimo da opišemo nekakvo stanje bez zadatka, jel tako, i između ovog countinga, ali vi ćete već videti kako to izgleda. Obratite pažnju da ovo što sam ovde prikazala je kako u GNU, Octave-u i MATLAB-u treba da pristupate onim ćelijama sa ovim vitičastim zagradama i pojedinačnim signalima. Naravno, javlja se pitanje da li sam ja baš odabrala pravi, pošto sam ja vama sada pustila da čujete signal samo sa jednog kanala, postavlja se pitanje da li sam ja odabrala pravi kanal, da li je trebalo da bude iz occipitalne, parietalne ili neke druge regije, centralne, na primjer, o tome zavisi. Šta će biti cilj vašeg zadatka? Pa biće da razvojite frekvencijske komponente EEG signala. Kako ćete to da uradite? Po primjenom Fourierove transformacije. Kada nacrtate Fourierovu transformaciju, vi ćete moći da odvojite pojedinačne opsege. Sjetite se prethodnog časa gde sam vam pokazala onu jednu sliku koju imate u prezentaciji u kojoj je onim raznim bojama obojen različit opseg, gde imate alfa opseg, pa imamo neki teta, delta, tamo nije bio beta. E tako isto ćete vi da izdvojite različite opsege, da izračunate snagu na tim opsezima, prosto površina ispod krive, tako, i da odredite da li ima razlike u moždanoj aktivnosti u odnosu na zadatke, frekvencijski opseg, recimo rekli smo, ili neke druge karakteristike da li utiču. E sad ovde je dat primer pol ispitanika. Da, mi možemo da posmatramo, ima takvih studija gde se recimo gleda da li pol ispitanika može da vam utiče na nekakvu moždanu aktivnost. Rekli smo negde na početku da je logično, recimo, anatomski zašto žene imaju brži srčani ritam od muškaraca u proseku, naravno da to ne znači ništa u individualnim karakteristikama, ali računajte da ovde imamo samo 7 ispitanika i da je jedan ispitanik ženskog pola i da takva analiza ne bi imala smisla, da je ovo ovde stavljeno više kao podsjetnik da razmislite o tome. E sad, što se tiče Fourierove transformacije, ja sam zamislila da dobijete jedan mali uvod u to, pre nego što krenemo sa vežbom, koristimo brzu Fourierovu transformaciju koja se koristi u svim programskim jezicima. FFT su MATLAB i GNU Octave funkcije. Ulazni parametar funkcije je signal u vremenskom domenu, a rezultati su kompleksni brojevi, realni i imaginarni. Ako primenite, znači, FFT od vašeg signala, dobit ćete to. Realne imaginarne brojeve. Verujem da se većina vas susrela već sa tim i da ste to radili. Da bismo dobili magnitudu, koju najčešće iscrtavamo, mi radimo ABS od FFT, je li tako? E sad, ono što dobijete, rezultat je kao slika u ogledalu, je li tako? I da bi rezultat bio simetričan u odnosu na Nyquistovu frekvenciju i da bi bio oko nule, možemo da koristimo FFT shift. Sa FFT shift, kada nacrtate magnitudu, znači primenite prvo FFT shift od ABS od FFT, kao neki pipeline, znači niz ovih funkcija
koji treba da primenite na signalu. Kada primenite FFT shift, vi će dobiti spektar koji je oko nule, ili tako, doide plus Nyquista i minus Nyquista. E sad, bilo je pitanje u nekom momentu, ja mislim na nekom predavanju ranije, možda je Igor pitao ili neko drugi, ne mogu stvarno se setiti, možda i Marta, nije ni važno. Znači, da li ćemo mi da predstavljamo te signale, pozitivne i negativne spektre? Vi ne bi trebalo nikada predstavljate negativne frekvencije, pogotovo u diplomskim radovima, izveštajima, radovima koje budete pisali, recimo izveštaju sa prakse ili tako, zato što one ne postoje. Međutim, pošto se mi ovde učimo analizi signala, ja recimo vrlo često, nikad ih ne stavljam u izveštaj, ali vrlo često za sebe sačuvam te grafike na kojima vidim spektar simetrično, jer iz nekog razloga bolje vidim kada vidim i negativne i pozitivne frekvencije. Negativne frekvencije su rezultat izračunavanja. Nama je potrebno od nula do Nyquista, odnosno od nula do FS pola. Frekvencije, sampling frequency polovine Nyquista, ili tako? Međutim, pošto se mi ovde učimo tome, meni je sasvim prihvatljivo da vi u vašim izveštajima od sledeće vežbe, koje će biti 18. pa nadalje do kraja semestra, kad god budemo radili FFT, uključujući kolokvijum i ispit, koristite te negativne frekvencije i prikazujete ih u izveštajima. Važno je samo kada dođete na taj usmeni deo da znate da odgovorite na pitanje kad vas neko pita. E sad, kako se dobije power spectral density iz FFT-a? Pa vrlo jednostavno, kvadriranje. Znači, postoji drugi način da se proceni snaga, spektralna snaga signala ili ono što smo nazvali PSD, Power Spectral Density. E sad, što se tiče FFT-a, bilo je pitanje prošle sedmice u jednoj grupi za vežbe u kojim jedinicama treba da prikazujemo FFT. Abscisa uvek mora biti u hercima i vi ćete biti u situaciji videti za ovu vežbu kako se ona prikazuje u hercima. Na ordinati se retko kada prikazuju jedinice, ali ordinata se uvek, bez izuzetka, označava. Mora da stoji da je magnituda, mora da piše magnituda signala. Moja preporuka neka je da tamo stavite magnituda i onaj uglaskoj zagradi A.U. Sećate se od čega je AU skraćenica, or arbitrary unit, proizvodna jedinica. E sad, jedinica signala u MATLABu i Octave-u, ali pazite, samo u MATLABu i Octave-u, ja ne znam kako je sa drugim programskim jezicima, morala bih da probam i morali bismo da proverimo kompletnu realizaciju njihovog FFT-a, vi možete da izrazite jedinicu u voltima. Kako? Tako što magnitudu ABS od FFT od signal podelite dužinom signala i pomnožite sa 2. Ok. Pričali smo o tome. Znači, ako normalizujemo na dužinu signala, mi možemo da dobijemo da jedinica bude u voltima. Inače, jedinica u MATLABu i Octave-u, ko ne želi da koristi ovu AU skraćenicu, već želi da bude vrlo onako do kraja korektan s jedinicama, je volt puta sekund. Zašto? Zato što nam se Fourierova transformacija dobija kao integral u vremenu. I pošto imate ono dt na kraju, pričali smo o tome u jednoj grupi za vežbe, ali niste me svi čuli, onda je v puta sekund ili v kroz herc, jer je Fourierova transformacija integral napona u vremenu. Međutim, tamo gde treba vi što ćete to koristiti, da budete jako, jako oprezni, jeste kada budete računali spektralnu snagu signala, power spectral density, da stavite V na kvadrat kroz hertz, jer kada kvadriramo, mi ne kvadriramo integral, razumete? Znači, kvadriramo samo napon. E tu možete da uđete u opasnosti, puno studenata mi je tu grešilo ranijih godina, stavljali su V na kvadrat puta sekund na kvadrat ili V na kvadrat kroz hertz na kvadrat. Primetit ćete u nekoj literaturi, skoro nigde ne pišu jedinice, prosto ljudi ovo izbjegavaju da pišu, ne znam iz kog razloga, negde se piše VRMS na kvadrat. Zašto? Root mean square, sećate se, objašnjavala sam na jednom predavanju, takođe pomoću njega može da se dobije ocena spektra snage signala, pa sad zavisi da li snagu signala dobijete, recimo ima više metoda procene, ali ovde se konkretno radi da li procenjujete kao kvadrat Fourierove transformacije ili procenjujete u vremenskom domenu iz RMS-a. Praktično, ako budete već se potrudili da radite ovu normalizaciju, onda obeležite jedinice, a ako ne, onda nemojte. Naravno, nekad se jedinice obeležavaju decibelima, u biomedicinskom inženjerstvu to nije tako uobičajeno. Ko od vas je slušao neke predmete na telekomunikacijama, oni tamo to vrlo često koriste.
I posljednja stvar koju sam vam obećala, i to mislim da stižemo da završimo, pošto imamo još 10 minuta pre nego što ja krenem sa drugim sastankom, su strukture podataka. Ja sam već spomenula da postoje nekakve ćelije i strukture. Šta je, o čemu se radi? MATLAB i GNU-Octave nemaju, imaju, ali se baš ne koriste u pravom smislu reči, liste. Vi sigurno svi znate u CEU šta znači lista i koja je razlika između liste u niza. U nizu moramo da imamo podatke istog tipa, pa recimo ako imamo niz odbiraka koji su snimljeni, mi imamo, mi to možemo da snimamo kao array ili matricu, jel tako, u MATLABu i GNU-Octave-u, ali zamislite da želimo da kombinujemo podatke. Recimo, informacije o snimku, podatke o ispitaniku, broj merenja, tip zadatka. U ovoj vežbi nam je to jako važno. Onda je lista pogodna, zato što lista može da sadrži ono što bi rekli kartone ispitanika, kartone pacijenata, odnosno da bude skup podataka različitih tipova. I zato nam služe ćelije u MATLABu, što je vrlo logično. Za ćelije imate link za MATLAB i Octave koji možete da pogledate na ovim linkovima. I takođe tip podataka, struktura je niz ćelija. Ja bih vam savjetovala da vrlo aktivno koristite Workspace u oba programska jezika za jednostavnije pristupanje podacima, jer će vam Workspace tačno reći kako možete da koristite one vitičaste zagrade dok ne naučite tačno kako to funkcioniše. I vidjet ćete na delu kako to izgleda. Izvinite. Strukture podataka, ovde ima primer kako možete da imate, ja sam dala iz MATLABA jedan isječak sa sajta, vi možete da pogledate kako to koristi se u Octave-u, konkretan baš primer koje je ime ispitanika, pa onda nekakav broj, onda nekakav niz testova i sve to može da vam stane u jednu ćeliju, jel tako? Ili čak nizovi mogu da budu u tim ćelijama, o tome možete više da pogledate na sajtu, ovde nam nije toliko važno, ali prosto kad sam već pričala o tome da mogu da se snimaju pacijenti, to ovde stoji. Ako neko voli ove zanimljivosti u engleskoj terminologiji, čak se ne zna poreklo toga, smatra se da je još iz 14. veka postoji ovo John i Jane Doe za osobe čije poreklo nije poznato, kojima se ne zna identitet, pa mislim kom je to interesantno, evo vidite i MATLAB i Octave to koriste, može da pogleda kako izgleda. Mi nećemo koristiti posebne funkcije, recimo cell to mat, mat to cell i tako dalje, koje postoje u MATLABu i Octave-u za rad sa strukturama i ćelijama. Mi ćemo samo pristupati elementima ćelije u nizu ćelija, zato što vama nije potrebno da pravite te ćelije, vama je samo potrebno da iz njih učitate podatke koji su vam važni za dalju analizu. Mislim da smo uspeli da završimo na vreme. Ono što nas čeka, i to možete u prezentaciji da pogledate na jednom času koji ćemo već da zakažemo u dogovoru, ako budemo išli online, onda će nam sigurno ostati vreme da zakažemo nekakvu vežbu koja može da sadrži, da zakažemo vežbu koja može da bude malo duže, jer onda nemam potrebu da vas delim u grupama, pošto ste online, onda u jednom tom terminu koji je priključen vežbi možemo da ispričamo ovaj Brain Computer Interface. Brain Computer Interface ne dolazi standardno na masu. Ovaj zadatak koji imate sad malo liči na njega i onda bi imalo i tekako smisla da se upoznate sa ovom, da kažem, pod oblašću koja se tiče merenja EG signala. Jako dugi niz godina je ta oblast vrlo, vrlo aktuelna, a prošle godine sam shvatila da nemate baš puno, da mnogi nisu imali, ali tako da kažem, priliku da se upoznaju sa time, pa ćemo, eto, mi zajedno moći da vidimo.